I pozdrav svima ljudi, ja sam Jugo i danas ćemo igrati nešto što niste očekivali, sigurno. Igrat ćemo Agar.io. Agar.io. Pa, ajmo da počnem. Ovo je moj omiljeni skin i ajmo da igramo. O ne, beži, Milisa. Ne, ja, Kulkija, au, ne, sad ću ovaj da se razvoju, imam 2 dela i da isi, ovdje, Kulkija, koji sam ja sam ne znam, ne, Sanja, opa, lagano smo. Ajmo dođi. Dođi na zara. Sakrim. Ramin. Opa, evo, već postajemo sve veći i veći. Ne, ukreš na čep. Ramin. I ovdje kraj. Nije. I joj. Pa koliki je bio? Kaki? Ne bre, vidi koliki je. Bože. Ajmo neki drugi skin. Ajmo Spider. Ajmo. Ne, pukni to bre. Dođi. Daj mi da jedem. Daj mi da jem. Ne bre, vidi kakva glupost. Bože, pojedem nešto. Šta? Mrš. Ajmo se da pojedem. Ajmo se da pojedem. Ne bro, daj brate mili, koliki je ovaj. Ne da mi se da budem prvih 30. Bio sam 30 neki. Sad nisam ni... Koji sam? 81. Puding. Ja. Dobre. Dođi, Ali jedno, opa. Malo voli. Dođi. Dođi, ajde. Među tima. Ne. Na čep ćeš da ideš. Ne, čep ćeš da ideš. Kako te ide. Koja glupost. Znači, glupost. Ovako je bolje. Sad smo ljubili. Onda mi da neku sreću. Ne. Što ulazim u njih? Provučeš se između njih. I jao, kako bi se ja sam nahranio. Sam malo veći, brate. Kako bi ja porastao. Da to je tu uliko bombona. I koliki je ovaj. Pucaj. Ne. Ti neće da pucaš. Imamo i ovaj skin isto. Izvinjam se, malo sam prehlađen, kako da kažem. Aha. Čekam da dođeš. Brate, bili, ajmo još jednom da igramo da to bude kraj epizode. Joj. U stvari ne.
da igramo još. Nego ljudi, kako ste vi? Evo, ja sam dobro. Ide mi se. Mogu najzad da snimam ovaj gameplay Agario. Još igrica na telefonu, a moći ćemo da snimamo i na kompjuteru i na Sony. To će biti najmanji problem. Znate, u nekim klipovima će Ognjen sam da snima. Da. Ognjen će sam da snima zato što on je bolji za igrice, ne razume. Ja samo umem Sony da igram. On kompjuter sve razume. A to... No ajde. Neću čekati. Opa, će neko da pukne. Aha. Štima? Štima? Od štima? A? Amen? Od štima? Štim? A, ti bro. Begaj odavde. David Gaga je moj. Dođi Gaga. Vrš. To je njih. No man. No, brate, nađemo neko da se podelim na dva dele da ga pojem. Da ga jem. Ništa, mama, snimam. Ju. Koliki je? Dobro, i mi smo veliki. Podeli smo se na dva dela. Pa mi smo... Šta je? Daj mi da jedem ako hoćeš tim. A, beži. Beži, doge. Dođi. Ajde. Naprimjer, možemo mi da se zovemo Doge pa da dobijemo ovaj skin. Ovaj skin, što piše ovaj time, se plaća. Mrš! Au me! Begaj. Dobre, pobegli smo. Izvinite, nemam o čemu da pričam. Što se ne čuje toliko. Lipom dođi. Dođi. A sam ga pojeo. Dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče ovoga. Vidimo se u sljedećem. Ćao!